Ja, ok. Det gjør meg divno. Kako je ovo, dobro. Wow, idemo lagano. Sedim, Bogo. Evo tebi. Ajme, Fredi, nećemo još. Govori veliki brat. Bravo. Super finalisti, udobno se smestite. Ovo je vaše veče. Sve. Sve. Mjeseci planiranja. Pripremanja. Građenja. I onda, prije točno 100 dana, vrata kuće su se otvorila. Stranci su postali stanari. Stanari su postali prijatelji. Mnogo te volim. Mnogo te volim. Gledali smo ih. Smijali se. Tješili ih. Možeš odmah kući da me pošalješ ili u hitnu pomoć da me pošalješ. Niko me ne razume. Ja te razumem. I plakali sa njim. Mama! Majko! Sada je ostalo njih četvoro. I došao je trenutak da odaberemo pobjednika. Boravak u kući meni je možda promijenio na bolje, jer kroz ove situacije koje sam prošao, bili teški, bili laki, upoznao sam sebe, a i na neki način su me jačali. Veliki brat za mene nije to jedna pozorišna predstava, to je pozorište. To je pozorište zato što se u njemu dešavaju razne predstave, dešavaju se razni zadaci, izlaze razni odnosi iz ljudi, a mi smo donijeli ogromno iskustvo sa sobom. Boravak u kući velikog brata je za mene jedno veliko i veoma, veoma lijepo iskustvo koje će u nastavku mog života mi puno značiti, koje mi je značilo i iz kojeg sam izvukao dosta poučnih i dobrih stvari. Moj boravak u kući nisam zamišljala ovako. Prvo, nisam znala da bi mogla ostati ovoliko dugo. Kad proživiš i doživiš to, vidiš da stvarno nije nimalo lako, nimalo lako. Ali sve u svemu, kao što sam rekla, pozitivno, pozitivno iskustvo. Stanari su spremni. Veliki brat je spreman. Regija je spremna. Večeras vi birate tko će biti pobjednik Big Brothera 2015. Svaka čast za ovo baš. Super finalisti, srećno, vaše veče upravo počinje. Oh.